Mi ćemo i svirat dok snijem. Da, najbolje. Još bi da ti se nagudi da ga jedeš, jel? Vidim ti šmrklje! O, kako si gadan, ej! Krafo! Čekaj, čekaj, da odzumiram. Je, bote li je. Kako si pomikaki, evo. Pravi spikar je ša. U sati po uspije riješit. Sad čekaj. To, i niš drugo. Aha, oprosti, baš je tu dole. Da, super. Ooooo! Imaš jedra... Ne, nije jedranka. Dobro, Miki tu... Jakartka. Jakarta, Jakarta je. Ti si Jakarta. Tebi je čovjek hvala. Sera, jedan meni. Korovar! Molim to Cedevita, please. Cedevita! Cedevita. Oj, vas, ja se derla. Šta je ti? Šta me snimaš? Cedevita, moš tromo. Kako Cedevita je? Da raču, samo to imaš, evo. Da, i zadnju još ti mazno. Pa ne, je! Prosti kuješ, u kafani smo, je! Ajde beži, ajde beži. Vidiš, optika kompa, vidiš, optika. Optika naranča. Jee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 
Zoomiram ti buhe, evo. Čekaj, snim filmić, evo. Tu je aj! Čuješ ti, Srbo? Ne, ne, njega ti jebote. Ustašo. Šta je, evo? Aj, beži. Šinjore! Šiši! Ke belo je, čudovitoše! My bread, yes! My bread! Tralica, lovate! A jebi ga sve da mi tamo na ruke. Pa puno će, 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 puno